seksizam se odnosi na neravnopravnost između polova, da li prema jednom ili drugom. Smatram da je to jedna vrlo pogrešna stvar na jako puno nivoa, koja sam siguran da je zastupljena kod nas u velikoj meri i sa kojom treba da se borimo svi zajedno. Nikad nisam tretirao nikoga da je manje vredan ili da je nečiji rezultat manje vredan zato što je rezultat za žensku osobu. To se kod nas u sportu sada zove whistleblowers, što znači da kada vidimo primer tako nečega, treba da prijavimo to, treba da damo primer kako proti toga treba da se bori. Da, mislim da je u našem mentalitetu zastupljen seksizam, pogotovo u starijim generacijama, pogotovo u mestima koja su manje naseljena. I u nekom tom, kako bih rekao, prostijem poimanju života, gde se ranije znalo ko je muško u porodici, a ko je žensko. I na kraju se to uvek završi nekom agresijom, završi se nekim nametanjem neke dominacije, nekog užasnog scenarija koji se uglavnom završi u policiji, što smatram da je izuzetno, izuzetno loša stvar. Kao smatram da o tome treba razgovarati, treba reći svoje mišljenje, treba se boriti protiv toga i ne dozvoliti da se to što češće dešava. Ja sam Mihajlo Ludaš i tiče me se seksizam.